I ovih turisti dalje u Beču. Pričat ćemo brzo i govorit ćemo samo jednom, zato dobro pamtite. Sada ćemo dokazati i pokazati da džudžovanluk nije osobina samo Srba, Hrvata, Bošnjaka i ostalih ex-Jugoslovena. Džudžovanluk je jedna globalna kategorija, odnosno barem globalno evropska, iako Evropa nije globus, nego je više ravna nego okrugla. Ovo je zaista bilo kratko. Ali to uopšte nije bila esencija. Esencija je dakle ovako, znači radiš vredno, stičeš imetak, uštediš pare, platiš arhitektu, zidare i napraviti oni zgradu. I onda lepo uzmeš i odeš s tim, sa još para kod umjetnika, skulptora i on ti napravi jelena i odlej ga u bronci i onda ga, brate, staviš ovde ovako i kad izađeš na ovo prozorče, lepo, brate, gledaš jelenu u guzicu. Eto, to je, znači, dokazi u Vijeni, Habsburškoj, džudžovani postoje kao i ti. Hvala.